ja njoj mogu da stavim ruku ovako i da verujem što ona priča. Možete. I da sakunem u njene reči. Ne, ne, nije ako je ona ovo izjavila... Slobodno može da misli to. I svi imate pravo to da mislite. Zato što je meni pričao drugu priču na početku. Ajde da čujemo, koju priču? Matora, ja, šta sam ne, evo, ja sam rekla, ja sam to rekla i na intervju. Ajde da čujemo šta je pričao Matori na početku. Šta god da odluči njihova stvar. Naravno, to je njihovo. A gledaj ovo. U nekoj situaciji je morao da laže i da mulja. Na početku, kad, upravo je Miljana ovo što je rekla, kad je pričao sve ono i kad je radio, ili sada. Da, da je zaplako u redu na nominacijeno, zaplako iskreno, okej, ništa. Kad si se vraćao sa intervjua, znaš šta mi je rekao. Je, onda dolazi ovde... Rekao ti je da je radio sve to ovako, kako bi odgurao od sebe. Ja sam Milane njega direktno pitala. Znači, ovako je bilo. On je rekao, zaplakao sam na intervjuu i sve to, znaš, krivo mi je što sam je vređao, ali drugačije, radio sam sve to da bi je odvojio od sebe. Jer drugačiji način ne postoji. Zoli je zamjerao, kao i svi mi ovdje što smo komentarisali, da. Znači daješ nadu. Izjavljuješ Miljani ljubav, govoriš volim te, ali ne mogu da budem sa tobom, to je nada. Ako si posle suza i sve ove detalje koje čujem, koje to, zašto misliš da Miljani koja ne zna gde bi je, ne zna da li voli tebe ili njega, znači. Zašto misliš da to nije neka nada? Kako nije, bre? Ne razumeš što ko će ti kažem. Evo može, samo ti okay. kažem. Kako nije nada? O čemu onda ti ako osjećaš potrebu da onda si trebao posle onih suza, pošto poznaješ toliko dobro Miljanu, ja nisam bila u vezi s njom, ali otprilike bi ovako, da, ko da jesam. Znači, odvela bi je na stranu i rekla bi joj ovako, slušaj, tako sam uradio, zbog toga više neću, a ne svaki put, mic po mic, dođe emisija, ti se pereš. Dođe, tako je moj utisak, samo ti kažem. Utisak, okay, evo, naravno, evo još jednu stvar da ti kažem, šta mi je još nenormalnije. Ja sam zaljubljena u tebe, čiji si moj dečko. Hoću da pobegnem zbog tebe, borim se ovdje. Ti ljubomorišeš na moje neko druženje, na moje majice koje sam uneo u reality, sve, znači sve, ljubomorišeš mi na sve. I mi osudimo, ja sam najgora sve. Dođe Teodora, vi se u tom trenutku ljubite, Miljana sačeka kulturno, fino, tako da se završi, dođe u tom trenutku i pita mene, Matora, ali možeš, molim te, da idemo na cigaru. Ja ustajem od dečka koga... volim u koga sam zaljubljena da idem s njegovom bivšom divojkom zato što mi je žao. Ne, moja reakcija bi bila, slušaj bre, pomeri se od kreveta bre, neću te vidim bre više. Više mi je muka, ostavi nas na miru, pa po cenu da gori sve. Ako si se svađao na početku to, Miljana, nemoj ništa lično, sad ti samo gledam, stavljam se u situaciju. Ja samo hoću jedno da kažem. Čekaj, samo da završem, opet komentarišem bebicu. Ona, Miljana... kakva god daje, svi znamo kakva je, ali komentarišem sad konkretno tebe, ni Zolu, što sam imala, njemu sam rekla. Onda šta se dešava? Tvoja devojka kaže sve to i ti je puštaš nju da priča to. Da li je tebi normalno da se postavi tako? Da li ti je normalno? Kaže, ne zamera mu, kako je Teodora malo pre rekla, smeta mi kao komunikacija, ali mu ja verujem. Nemoguće da ti, ej, normalno poriv je da osjetiš nešto. Teodora, i ti kako osjeća Teodora? Nemoguće da ja ti meni kažeš da si ti vređao tu devojku s kojom si bio toliko, za koju je Teodora nije htjela da uđe u vezu s bebicom zato što je bio s Miljanom. Da one sad budu u bilo kakvom odnosu. Mislim, ja sam svašta radila. I da je sve jedno zbog žetona. Ali prirodno, ako sam htjela da bežim iz realitija zbog bebice, kako sad ovo može? Samo gruj. I posle ona luda. Ne, nije luda, brate. Mislim, to što smo ludi, ludi su. Nego se igraju sa njenom emocijama svi. Ja vam ti kažem, znači, nemoguće mi je to. Meni je cijela ova priča, bebica, ajde to, na kraju će... Znaš kako mi izgleda? Kao da je i on zbunjen. Deluje mi zbunjeno. Plaši se da se vrati u taj odnos. Evo ti, mi smo bili ispred prizora. Ja nikad nisam, pošto nisam u kući, ne mogu da vidim te stvari što radi bebica. Prvi put sam prisustvovala sad ispred prizora. Miljana je došla, Zola je otišla u zatvor. Prišla je stvarno svakog pitala. Pitala Žanu, pitala mene, pitala bebicu. Ali kad je došla do bebice, ona je namerno, ja znam Miljanu kako razmišlja, ona će namerno da pita prvo Žanu, pa će da pita mene, pa će onda da dođe do bebice. I bebica sve što je kaže, ali Miljana nemoj to da radiš, ali Miljana, sad ti je stalo. Znači, dovoljno je jedno da je kažeš. I na nominaciji i svuda, ako te ne poslušaš, šta da radiš? Ti gledaš svoj život, ideš dalje. Ti ovim pokazuješ da si zbunjen po meni. Ja da nisam zbunjen uopšte. Ne, ne, ja ali verujem da se možeš, njemu Teodora dopada. Ali šta ti možeš, Miljan? Dobro, nije loš. Ali nisi ravnodušan prema Miljani, to pokazuješ. Nisi ravnodušan. Da li to radiš iz neke empatije? Da li iz nečega? Totalno se kosi sa onim na početku. I da, verujem ti kad si došao sa intervjua, kad si mi rekao da si sve tvojim sada ovim postupcima, da si sve to radio da bi odgurnuo Miljanu, ali ti je to bio najlakši način.
A voleo je i tada. A onda to znači da nije iskreno, da to nisi radio zato što si tako osjećao, nego da bi nasilno samo udaljio od mene. Ne, morao da se reši nje. Kod Miljane da se skloni od mene. To je bio uslov vratio od porodice. Kakav god da je, bebicu, ovo ništa ne menja moj i tvoj odnos. Nego ti ja kažem, ja sam neko, slažem se sa Miljanom koji je tu i ušao i tu smo radili sve zajedno. Ja sam to uradila zato što bespotrebno je vređen, nebitno moj njen konflikt. Ali onda dolazim u situaciju da nekome, to najviše mrzim u realitiju, koristiš me za neke svoje stvari. Ja se osjećam, znači ja sam tvoja ortakinja, nisam bila upućena u tu priču. Mislim, ono, tu smo drugari, smo, ajde, već nekoliko sezona. I ti nama svima tu, mi sad tu skačemo kao nešto, jedemo govna svi, ovo ono, i ti meni dođeš, kažeš, ali ja to kao nisam uradio zato što je to tako bilo. Tiše. A bila priča tu Kulići, bilo ovako, bilo. Uopšte nije bila priča da on radi to da bi odgurno, nego zato što im se svete jer su oni njemu radili nešto. Kad je lagao, tad je utaš, sad kad je rekao to. Sam ti rekao, ja pitam. Ne, ne, to sam ti rekao za vređanje Miljane ovde kad smo ušli. Pa da, nevezano za njih. A je svađa bila mjesec dana, posle smo se i Janina i ja. Ti si i Miljane vređao kroz njih. Evo rekao sve to da bi nju odgurnuo ili je rekao što to misli? Neću da kažem da bi voleo da uđeš u vezu sa njom, to neću da kažem. Ne bi ušao u tri života, jer me ne zanima uopšte. Neću to da kažem. Hoću da ti kažem da vidim da si zbunjen, da nisi, da se kao da se doumiš da li da budeš malo više sa njom, zato što si sa Teodorom. Smatram da ti Teodora i prija i da tu postoji strast i da ti tu da imaš simpatije prema njoj, da postoji neka zaljubljenost, šta god, emocija, kako god se ovo zvalo, ali smatram da nisi ravnodušan i prema njoj. Mi smo sigurni da će goreti izolacija, ljudi moji. Ja kažem da nisam za neku izolaciju. U izolaciji nećemo imati apsolutno nikakav kontakt. Apsolutno nikakav. Znači ovde možeš da imaš kontakt, u izolaciji ne možeš. Ako ti se priča, priče. Neću da pričam, ja nemam problem, ali neću da pričam. Sad vremena sve kao nije problem na komuniciju. Ti moraš shvatiti da me ne interesuje. Miljana kao osoba, mene kao emotivni partner. Bebica, ja mogu to da shvatim, ali mene to malo ne shvatljivo na osnovu prethodnih da mu je shvatljivo ili ne shvatljivo? Ovo čovjek nije normalno. Razumiješ? Pa dobro, ako ja nisam normalno, onda nije niko normalno što je prokomentarisuo. Kao i većine ovde, ja znam da mene Miljana ne zanima. Ja mislim da onaj koga neko ne zanima, taj neko ne može da smisli kao pička. Ovo nije normalno. Daj, ne može smisliti. Ako ga neko ne zanima, nemoj da me jebete ovdje. Kako te ne zanima? Uopšte me ne zanima. Vi možete da vrtite, da burgijate ovde, da radite šta god hoćete. Onda si fake, Paku. Ne zanima me. Onda si fake, Paku. Pa evo, neka bude da sam fake. To mi je mnogo poštenije ako kažeš. Evo, pošteno, jel možeš tako? Pa mislim, hoći sada sedem da budem miran, druže. Jebote, nije normalno. A što je, bebice, daješ lažu nadu? Čekajte. Ja opet kažem, ja ne dajem nikakvu lažu nadu. Znači, nikad nisam potencirao bilo kakav kontakt s Miljanom. Uvek je sama prišla, tražila, pitala, nekad iskuliram, nekad odgovorim. To je i Miljana sama rekla da je to tako. Ne zanima me, opet ponavljam, ne zanima me nikakav odnos s Miljanom. Apsolutno nikakav. Da sam osjećao bilo šta, to bi se desilo u prva dva mjeseca. Pa kako kad si ušao na oštre? U prva dva. Sad si vidio da ne možeš da se nosiš. Ma to nije bitno. Ma ja mogu da se nosim i tekako. Kad god bude nešto, kad budu rekli nešto ponovo hipotetički, kao što si rekao onda da su nešto rekli za stvari, svaki put će dobiti isto. Znači, apsolutno me ne zanima. Samo ne želim polivanja, gađanja šoljom, udaranja. Ali ne bi Miljana šoljom i polivao nikada. Ne bi Miljana bila... Ja mislim da Miljana njega nije gađala i polivala šoljom. Ne bi Miljana bila ovoliko sigurna da on ju voli, ljudi moji. Samo što kažem, Milane, ja ne mislim da njega Miljana gađala i polivala šoljom kad je on ovdje plakao. Mislim da tad nije šla šolja nikakva prema njega. Ja kažem za dalje, ne kažem ja sad, nego za dalje. Samo pričamo o tom. I opet ponavljam, apsolutno me ne zanima. Jer on nije bio smijan u ratu kad je pokazao tu emociju. Ovde, jedino što me zanima, to je Teodora. Ne, on bio u ratu, ja bi to do nekde možda i razumio. Samo još nešto da ti kažem. Znači, na početku to kad se dešavalo, bukvalno kod tebe, Miljane, gledali smo, znači, bilo je fizičko kontakta, da se ne lažemo. Sad čekaj. Tada je sve to imalo neko opravdanje za tebe. Kad je došao Zola, sad ti sve to smeta. Razumeš? Znači, da Zola nije došao, mi ne bi vidjeli to tvoje da nisi ravnodušan prema Miljani. Druže, ali mene ne zanima, oni ne krade što god hoće samo mene da ne dira. Pa nije ti ni ne dira, ja ću sebe gledati. I ne dira te, Miljana se ne dira. Kada Miljana u srce ja došao, matre. Da, nisi ti ne dira. I to je to, nemamo nikakvu. On samo nije inicijativu u svoj zapaku. Evo samo sekund, Miljane. I sve počelo, i žetoni. Teodora! Miljana, ne radi mi ništa. Ispadaj da njega Miljana htjela da izvuče, ako ju ne da ni žetoni. Teodora! Mjesec dana pre nego što je ušao ovaj. Tako djelo je preko tebe. Da li sam ja imala konflikt sa vama? Odgovori. Ne. Mjesec dana je bilo mirno. Evo, šta pojeta priče. Znači, mjesec dana pre nego što ću ja ući, ona njih nije dirala.
Znači ti nisi imao nikakav razlog navodno da kupuješ mir. Ti si sam zaplakao zato što si tako osjećao. Jeste bespotrebno i deponio što ti kupuješ mir koji imaš. Pa nije, nije ona njega htjela da udari satanom u glavu pa je on dao 6 žetona da ga ne udari. Ne, ne, ne. Mislim, da nemoj da se sprdamo ovdje. Kad god je ona imala neki konflikt s tobom, ona je meni dobacivala, čačkala Teodoru. Ja, o tebi kao smetalo dobacivanje, a znaš i sam šta se dešavalo. Ne interesuje me. Tražio si diskvalifikaciju, pričam kao neko ko provodi vreme sa njim ko je bio tu i koji sam isto tada, nema ko u kući, nije reagovao i ko nije bio na tvojoj strani. I tužena je, i sve to stoji. Ne kažem ti ja, nego ko će ti kažem da Zola nije došao i da ti nisi osjetio da Zola ponovo emotivno manipuliše, ponovno tvoje reči sa nominacije. Ti ne... ne znam, možda mi ne bi videli tu nominaciju nikada. A ti bi imao to u sebi. Da. Možda si ti to uvek imao u sebi, samo si na nominaciji moguće, to pokazao. Da, ali ja sam to rekao isto, da je bila nominacija ranije da bi se to desilo. Ja sam to rekao isto. Čekaj, nije sporo. A što mi sad kaže, Milane, što mi sad, izvini Matora, što mi sad kaže da ne idem kući, da ostanem da se borim, a traže diskvalifikaciju. Da ostaneš zbog sebe, druže, ne zbog mene. Pa što mi tad nije rekao? Milane, odmah da ti kažem, daj iskreni je. Ja ovo ne mogu da izdražim. Znači, ovo je reality, nema to redske šanse. Možda ja odim kuću. Ja sam total, ti me ne zanimaš. Pa moćeš onda. Što se tiče ovoga, ja kako sam potpisala, šta sam potpisala, ja najbolje znam. Ja se ne osjećam dobro, meni je psihički mnogo loše. Ja više ne znam što radim, totalno sam pogubljena ovde. Plačem, evo neka ti kaže Tamara TikTok, svake večeri plačem i povrećam. Moje zdravstveno stanje se ugrožava ovde, pogotovo psihičko. Ja ne garantujem da ću od četvrtka da budem ovde. Znači, ja to ne mogu da garantujem. Najiskrenije kažem i produkciji, ovim budem se obraćam svima zbog mog stanja. Sljedeće sezone, ako bolje je sada da budem sa detetom i da odem i ole normalna kući. Sljedeće sezone, ukoliko ne bude bio on u realitiju, tako je, i ovaj takođe, ja mogu da uđem, celu sezonu da izdominiram, mogu da vam običam da tada mogu i da pobedim. Ja ovde ne mogu da pobedim sebe, prvenstveno, loše mi je, ne osjećam se dobro, osjećam krivicu. Pa sad ješ izolacija s čovjekom koga voliš, šta ti, gde imaš lepše nešto? Jao, Bože, Milane, dobro. Miljana, ali ja sam ozbiljan, ne zezam se. Što se... A nije ona ljuta što si ovu rekao, ovo nju prija, samo kao Bože. Ne, pa ne znam ja, ona meni nekad ne veruje, nego, ali ti ideš sad s čovjekom koga ti voliš. I za koga se kaješ, šta si uradila? Da. Šta sam uradila godinu 18. Ne kajem se, podsjetio sam još šta mi je sve izgovarao. Dobro, ali reka si da... I da je tražio diskvalifikaciju i da budem tužena i na Instagramu. Tako da, apsolutno... Ti nikad bolje nisi izgledala. Meni je loše, meni je loše. Zato što nisi načisto sa njim. Meni je loše. Ja ništa ne znam šta se dešava. Otkud potreba da se pljuju moji roditelji na Instagramu? Otkud ulazak ovde? Hoćeš sve sa njim. Zbog čega sam, neću sa njim ništa. Neću mi odgovoriti ni na jedno pitanje, niti ću sebe da ponižavam. Ne, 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 odgovor zašto je Bepsio radio, to je bolje nešto. Niti ću sebe da ponižavam. Niti ću sebe da ponižavam. Ljudi iz razgovora mnogo kažu, kao što je on sinoć rekao, na primjer, u izolaciji, da mi mjesec dana nisam prilazila, sujeta bi mi proradila. Nije rekao zato što imam emocije prema tebi, nego sujeta. Ja ne mogu, znači zaista ne mogu, obraćam se ovim putem nadležnjima, od četvrtka ozbiljno da sedemo... Ti bi napolju tek izludela. Ne bih gledala ovo. E, ti ne gledaš. Kunem ti se, pa piti njega da li sam gledala kad sam izašla odam. Da li sam gledala. Kako nisi, meni si pisala. Uopšte, uopšte. Dobro, možda si krišom gledala. Nenade, ajde budi iskren, jer smo gledali reality po izlasku. Nismo, ali ako si pisala Milano, znači da si krišom gledala. Uopšte, jednom si tipu, jednom sam čula, to je vratno. Sve su ovo ljubavni problemi i to što ti imaš, to su ljubavni problemi, nisu znanstveni, da znaš. Ti imeš zdravlje i ljubav. Da, ali to psihički loše utiče na mene. Pa, uradi nešto. A ja sam emotivno nesam, šta da uradim? Pa, slušaj malo savete, on te lepo savete. A šta mi radi? Pa, polako, kako, šta sad hoćeš, da sudaš odmah? Ma neću da sudem, Milane. Pa, polako. O čemu pričaš ti? Veruj mi da samo sebe ne mogu više da pohvatam. Možeš sve, kuća nije rešenje za tebe, svaki put kad si izlazila, znaš li sama da si po 7 dana tela se vratiš? Jesam. Nemoj sebi to, ti si ovdje zbog tvojeg deteta. Ovo puta neću. Finansijski. Da, ali što sam ja zbog svog deteta koji izađem skroz bolesno odavde, razumeš? Ovo je psihološka igra i idemo dalje, nema tu šta. Ali ne može psihološka igra, 5 godina mi dovodite ovog, sad ste mi uveli ovog. Pa kojeg bi ti?
crnca bi ja da dovedete. Prošle godine si imala i bebicu, i Ivana, i Zolu, i bila si jača od svih njih. Višić. Evo, ove godine nisam. E, pa to. E, znači, samo da rezimiramo. Da završimo s bebicom. Evo. Što se mene tiče, jasan sam, što se tiče Miljane, niti me zanima u tom nekom smislu ništa. Jedino što me zanima ovde, to je Teodora. Prema Teodori imam emocije, zanima me da dovedemo u red naš odnos, da se stekne to neko poverenje i ništa drugo me ovde ne zanima. I to je to. Znači, mislim da sam vrlo jasan što se toga tiče. I to je, evo, izolacija će biti tu, vidjet ćete kako će biti šta je. Doktore, samo ti dovedi Miljanu u red i dobit ćeš i bit ćeš primarius. Ja sam doktor. Hvala, ajmo dalje. Nemanja.